Pa ja sa zadovoljstvom mogu da kažem da privodimo kraj uređenja ulice 7. juli. To je bila dosta nezgodna ulica, da tako kažem. Bilo je problema ovde i sa saobraćajem, sa parkiranjem. Kad smo počeli da uređujemo ulicu, bilo je problema i sa instalacijama, pa čak i sa nosivošću tla. Tako da su se radovi malo odužili više nego što smo mi nameravali. Menjali smo tlo, stabilizovali podlugu, ali mislim da na kraju možemo svi da budemo zadovoljni urađenim poslom. Kao što vidite, napravljeni su trotoari propisne širine, ispred zgrada je sada mnogo bolje uređen prostor, imamo i male trgove, radit ćemo još i zelenilo, neke klupice, zasadit ćemo novo drveće, ovde je nova rasveta, a sama ulica je urađena onako kako smo i zamišljali, na vrlo dobar i kvalitetan način. Ovde će biti jednostrano parkiranje i dalje će ulica biti jednosmerna. Ima čak više parking mesta nego što je bilo, ali sigurno nedovoljno za ovakav broj zgrada. Tako da radimo projekat uređenja dvorišta ovih zgrada. Dvorišta su iza zgrada u odnosu na ulicu 7. juli. To ćemo sigurno raditi sledeće godine. Želimo da to veliko dvorište uradimo propisno, da ima parkirališta za gotovo sve stanove u svim ovim zgradama. Da podsjetim da smo radili ideja ulice Takovske, da smo naišli na, da kažem, dobar odziv ljudi koji ovde žive, da je ovo dobro urađeno i ja zaista mogu da čestitam i projektantima i izvođačima. Ovde je uloženo nekde oko 20 miliona dinara za ovu ulicu i mislim da je to dokaz da, kao što smo pre neki dan obilazili neka sela, da ne zaboravimo i centralne gradske ulice koje treba da budu ovako upravo dobro opremljene kao što je 7. juli.